Ćao, rad, peace, lijep pozdrav. Nadam se da ste mi dobro, da sve ide po planu kako treba u vašem životu. Nisam snimao neke videoklipove iz razloga što sam trenutno bio u nekim obavezama i poslu, ali sad evo nastavljamo i sad ćemo baš se zadati da snimimo neke nove. Uskoro nam stižu i originalne plaćne karte s kojima ću moći da izvedim mnogo bolje, mnogo efikasnije trikove. Sve što naučim od ovih trikova naučim i preko interneta, tako da možete i vi to uraditi. Ako imate želju, imate volju, uzmijete internet, YouTube i naučite sve preko YouTube-a. Svaki tutorial imate. Ako budete željeli da neki od tutoriala ja snimim lično, slobodno komentirajte, pretplatite se na moj kanal i komentirajte da napravimo nešto na tome. Sve što vas zanima, sve kritike, sve možete u komentare staviti bez problema, budite sigurni da ništa obrisat neću. Danas šta sam planirao, nešto jako kratko, nešto brzinski odraditi, jedan trik s ovim ne plastičnim, odnosno ovim kartama koje su više za neozbiljne, polupapirni. Četvorka karo, zapamtit ćemo četvorku karo i onda ćemo izvesti trik koji se zove ovako. Prva karta, četvorka karo. Hvala lijepa, idući put ću vam pokazati vrlo vjerovatno kako se to radi ili neki drugi trik, jel? Znači, uskoro mi dolazi još par rekvizita, neki s kojima ću snimati neke druge trikove. Malo ćemo se zadati malo više na ovu temu. Usko je, ovo sve što ja radim i snimam, usko je malo vezano sa mojim poslom, o kojem možda nekad budem pričao, pa će vam biti jednostavnije i jasnije za shvat zašto ja ovo sve radim. Lijep pozdrav raja, ostanite mi lijepi, zdravi, pametni kao što jeste. Vidimo se u idućem videu. Peace.